No, krećemo od mesta broj 3 koji ima naravno 3A i 3B. Ako ste gledali u ponedeljak epizodu, ja sam imao neku poruku za ljudi iz Srpskog telegrafa i Informera i što bi rekao naš narod, ali da vidimo prvo šta su oni bili objavili. Dakle, oni su uzeli moj intervju sa Sinišom Mihajlovićem, objavili ga kao svoj i napisali autor sajt Republika, ali kao što rekoh, lepo reči Gvozdena vrata otvara, tako da su oni već sutradan ispravili to i izvor televizija Nova S i piše lepo tokom gostovanja u emisiji Veče sa Ivanom Ivanovićem i to je jedan lep gest. I ako ste krali, vi ste to što ste ukrali vratili i hvala vam na tome i nemojte više da kradete. Naravno, Informer je ukrao i nikad nije vratio. Međutim, pa znaš kao, Informer ne mora da vraća, on je valjda dovoljno visoko u ovoj hijerarhiji, nemam pojma, ovi se valjda bore za svoje mesto. To nas vodi do mesta broj 2, jer kada se ispostavilo da je intervju moj, onda se ispostavilo i da taj intervju naravno ne valja. Tako da vidimo naslovnu stranu sutradan, Ivanović ismevao Mihinu bolest. Međutim, ja sam onda primetio da je cijela naslovna strana potpuno bolesna, Srbiju gađali Teslinim zracima smrti, Šolak prenosio ovu misu za Ustaše i tako dalje, i tako dalje. Tako da, eto, intervju je moj, pa makar ne valjao. A ova novina, ne znam šta bih rekao, možda bolje da ne govorim ništa, govorili smo se večeras, nema vređanja, tako? Tako je. I na prvom mestu, nešto što bi moglo da unese zabunu u naše redove, nešto što bi moglo da utiče negativno na ovaj narod, a to je večita tema da li da nosimo maske, da li da ne nosimo maske, jer ovo sve prošlo ili nije prošlo i kakav je zvaničan stav struke po tom pitanju. Sad je u stvari momena da svi izađu napolje, se svi inficiraju, malo smešno zvuči. Da smo se opustili smo se preko svakog očekivanja. Ajde što su se mladi opustili, nekako oni nisu bili rizični od samog početka, ali vidim da i stariji su prestali da nose i maske. Evo samo za kraj da vas pitam, da li ovaj razgovor između nas dvoje, da li bi ja trebalo da nosim sad masku ili ne? Pa ne. Šta sad, brate? Da nosimo, da ne nosimo, da izlazimo, da sedimo kući. Šta da radimo? Šta vi mislite? Ukoliko vam se dopao ovaj video, subscribeujte se na naš YouTube kanal.